osnovani su 1994. godine, a ideja čija je bila, ne znam, to je bila grupica u linskim zgradama, oni su neka zvali Dileje Berane, znači to je bilo kratko, onda su nastavili posle Ljubo Račić i Bekule, ne znam njegovo pravo ime, tako smo ga svi znali, i Martin Bremec, i oni su tu grupu organizovali, kasnije Street Boys, i nekoliko godina su oni bivali, pa su onda pauzu napravili, pa je onda Šole Danilo Šoškić preuzeo, pa isto bilo nekoga zajedno sa Martinom, isto i ostalima, pa onda opet pauza bila, ali kratko, znači posle sam nastavio ja, je nekih 3-4 godine, pa nisam bio tu 2-3 godine, pa je preuzeo Žaža Jevrić i Ivo i društvo i tako dalje. A otkud baš naziv Street Boysi? A nisu se mogli sjetiti ničega drugoga, pa Street Boysi nešto tako uličar i ono ko su po cijel dan bili u ulici. Pa je to rekao si posle kratke pauze, Street Boysi ponovo na tribinama u punom sjaju i sada u mnogo većem broju, rekla bih. Da li bilo teško okupiti ponovo družinu? Pa teško bilo jeste, ali ja sam to uvijek volio što znam i imao sam možda i prečih stvari s akcijama, pa sam ponovo prišao na to. I onda su još i ovi stariji poneki se vratili tako da nije onda bio problem da se i ovim mlađima je to, znači, kako kažem, odgovaralo što su ti stariji tu i onda se većem i većem broju dolazili. Ima kuće i na strani! Ima kuće i na strani! Plavo beli huligan! Plavo beli huligan! Neka cela rulja zna! Neka cela rulja zna! Sriba zgrupa neča! Sriba zgrupa neča! U Crnoj Gori nemamo rivala, do sad su nam bili iz Pazara najviše rivali, a nismo što Bog dani putovali u zadnje vrijeme i išli neđe, ali iz Pazarcima smo ono rivali, a sad pošto već Crna Gora lige vidit ćemo. Za dobru atmosferu na tribinama potrebne su vam zastave, baklje, rolne. Za to je potrebno dosta novca. Da li vas klubovi finansijski podržavaju? Podržavaju klub, fudbalski klub podržava nas svaku ono kad god koliko može. Kad tražimo, koliko imaju daju nam, rukometni klub isto podržavaju nas. Mujder posebno daje nam stalno radili smo zastave, tu barjake smo neke uradili nešto. Dok smo navijali u hali za rukometaše, oni su, znači, nikad nije bio problem, dok je bio Mujder upravi, to znači Vesko Mujović, da im glasim, on nikad nije pravi problem kod toga, koliko bi god rekli, čak i više nego što treba je dao, znači, da bi to izgledalo kako treba, ili u interesu i njih i nas, znači, a sad s futbolerima nešto nismo imali, Bog zna, sradim dok nije došao Saša Maksimović, Pepsi, od kako vam došao, znači, rekao što god treba, čak su nam punili kancelarije i sve, znači, doće tu do veće saradnje, onda nadamo se će biti dobro, znači do sad je dobro, kako će biti, a i većinom smo išli u nekim slučajima kod privatnika da kupimo novac, to ne, znači neki od nas navijači su išli kod privatnika, mnogi od njih su nam izlazili u susret, počnemo sa gazdom ovog lokala pa nadalje. A da li imate ženskih članova među navijačima, da li postoji interesovanje? Pa imam, ali malo, malo. Nekih deset. Pa. Neće da dođu. Ne smiju. Sramota ih. Ne smiju od momaka. Pa ne znam, išli smo na putovanje u Prijepolje, ja mislim bilo, išlo naša baza dosta. To je starija ekipa bila, ja sam i tad mlađi, išao sam i neko stali su na neku prodavnicu tamo, ne znam ja, da pokupujem neko nešto. Odjednom je prodavnica bila prazna, ne zna kako šta, ali žena izašla ispred i zakukala, nema veze, nosite sve, samo mi vratite ambalažu, kisele i prašak za pranje veša. I policija ne zbog toga praška za pranje veša pratila, ne zna ni ja, dok nismo izašli. Posete bez dana!
rane volimo, nikog se ne bojimo, na istoku stojimo, nikog se ne bojimo. Plava nam je boja mila, Božja volja to je bila i kod kući na strani plavo-beli huligani. Ja lično volim Zora Sviće, Dan se beli, da ne recim cijelu, znači svi ko ja i ja predstavljam i oni svi, neka živi Street Boys, nek se rađa da, neka svako dete bude huligan. Neka živi Street Boys, nek se rađa da, neka svako dete bude huligan. Neka živi Street Boys, nek se rađa da, neka svako dete bude huligan. Pa vođa Street Boys, Biletić Ivan, on je, slušamo ga svi, to šta on kaže, radi se. Do. Pa nije, dobar je za nas. A 13. septembra se igra utakmica protiv Budućnosti. To će biti pravi spektakl, pogotovo za naš grad. Varvari će sigurno doći da podrže svoj tim. Vi svoj, šta mislite, kakve su prognoze? Pa prognoze su takve da mi se uopšte ne palimo te Varvari. Mislim da će svaka utakmica da bude isto. Znači, nema veze kada došla Budućnost, kada se dođe Petrovac, ne znam koji zadnji klub, znači, ništa ti Varvari nama nisu, možda će malo eto više navijača da bude, ali to je u stvari isto. Znači, možda se oni na nas pali i to mi žele s nama neku nešto rivalstvo, ali mislim oni za nas su, šta znam, ipak. Nemam još šanse, bar u naš grad. Za tebe živim, za tebe pevam, za tebe navijam. Govarimo kod ovoga momka u kafiću ovdje, nemamo ni pare, ništa, džabe pijemo, šalim se. Tu smo uglavnom, bar ja i tu, evo nekolicina, tu smo stalno u ovom kafiću City House i u zoni manje više, ulica i uveče, znači, po kvartovima našim gdje smo sjedimo, kod solitera, kod vojnog gostija, kod linskih zrada i tako dalje, ubijamo vrijeme.